izbor, želim vam lepe božićne praznike. Evo, Božić je iza nas, nadam se da ste okupili porodicu, jer to je najlepši način da praznik provedete zajedno. A nas, evo, ovde u hotelu Cepter na Terazijama radimo punom parom zato što imamo jednu fantastičnu, ali stvarno fantastičnu gošću koja je došla iz daleka. Ne možete zamisliti koliko je daleko. Preko puta pozorište na Terazijama i njihova zvezda, žena koja nosi program mjuzikla na Terazijama, Jelena Jovičić. Zdravo! Zdravo, Suzana! Srećni ti svi mogući prazniki. I takođe, i tebi želim sve najbolje, pred svega od srca zdravlja i puno sreće, iskrene radosti u srcu, kao i svim našim gledaocima. Ja ti želim još puno lepih uloga. Ti si toliko uloga odigrala na ovoj sceni. Ja ne znam ili ima još nešto. Uf, kako što se igra na Broadwayu ili nešto što treba da dođe u Beograd. Kako nema, ima. Ovaj, trenutno baš prevodim jedan broadwayski veliki musical koji praktično imao je par nekih prekida u izvođenju od kako je nastao 1934. godine. Pisao ga je, muziku je pisao, znači, Cole Porter, čuveni kompozitor. I to je bila moja želja da ja to radim. Između ostalog, moj hobi je prevod i adaptacija tih songova za raznorazne mjuzikle, pa uradim kompletan i prevod celog libreta. Tako da, eto, to je jedna od uloga koju bi isto volila da radim u mjuziku Anything Goes, da igram tu čuvenu Reno. Reno. Kako se zove komad? Anything goes ili ti sve može, sve prolazi. Sve može, sve prolazi. Bukvalno je jako aktuelan sa svim ovim danas što se dešava, jer danas sve može. Nema ništa što, sve je danas normalno. Da, i ništa nije zabranjeno. Da, ništa nije zabranjeno. Da. I tako prevodeći taj komad, ja sam u stvari, normalno nisam otkrila vruću vodu, ali sam eto na tom primjeru konkretnom videla da se sve dešava ciklično, kao čitali smo mi to kroz razne literature, ali evo i u toj jednoj zabavnjačkoj, onda kažeš, u tom zabavnjačkom žanru, mjuziklu, također imamo potvrdu da se sve dešava ciklično i da je i tada bilo sličnih situacija kao što su danas, pa onda dođe nešto drugo, pa se prosto svet se menja, on pliva, moral je sad danas ovo, sutra je ono, sve je to promenjiva kategorija, a sve naravno zavisi od ljudi. Kako si se ti našla u pozorištu na Terazijama? Negde sam pročitala da si imala uloge u dva filma pre nego što si uopšte upisala akademiju. Da, to je istina? Da, jeste. U tri filma. U tri filma? Da, da. Ja sam upisala akademiju nakon Kusturičinog filma Crna mačka, beli mačur, Paskaljevića u Bure Baruta i Raša Andrić, Tri palme za Dedi Tangiribicu. Sam imala baš malu ulogu. Ali u ovim filmovima su imala lepu ulogu i nije mala, s obzirom da sam bila jedini naturčik kod Paskaljevića i jedan od mnogih kod Kusturice. Kako je izgledao prijemni ispit? Koliko je to stresna stvar? Je li to najstresnija stvar u životu jednog budućeg glumca? Pa ne. Pravo da ti kažem, meni nije bio. Meni to ništa nije bilo stresno, zato što sam se ja spremala 20 dana i to je bilo tako sasvim slučajno. Na snimanje Bure Baruta filma, Ivan Bekjarev, koji je tu tako i postavljen mizanscenski da sedi ispred mene u tom autobusu, scenu 10 milijona, onda smo mi najviše i ćaskali, Azra Čengić, on i ja. I tu je bio moj partner Vuk Tošković koji je upravo završavao akademiju u Novom Sadu. I on kaže, a što ti kad te već... I Sergeja sam poznavala još odavno, znamo se mi još iz Niša, družili smo se kao maltene dečurlija, on je tad tek upisao bio akademiju i onda on kaže, a jelo, a što ti ne probaš na akademiji kao kad te stalno već zovu, atraktivna si, verovatno da imaš nešto. Probaj, ove godine prijemni radi Vlada Jeftović, on prima klasu, to je moj profesor, strog, pravičan, zeznut, ali i najbolji. I ja kažem, pa, on, to je njegovo mišljenje, jel? I ja kažem, pa, dobio, ne znam ni da postoji akademija za glumu, ne znam ništa, oni mi tu donesu tekst, Ivan Bekjarev mi donese tekst i kaže zovi me, ja ću da ti pomognem da te spremim. Međutim, ja se njemu nikad nisam javila. I onda 20 dana pred prijemni ja kažem, dajde da uradim ovo, da omlatim, šta sam, tu me košta, ništa me ne košta. Da omlatim. Da, ja lepo sam naučim one tekst, to su bili, mislim da je bio Ljubomir Simović Hasanaginica, bila je Fema Pokonderina Tikva i bila je poezija Desanke Maksimović Po rastanku. I ja naučim te tri stvari.
uradim neke imitacije sa sestrom, sam spremala, to je sa dve sestre, one su mi malo pomagale, gledale, govorile, ajde ovo ovako, onako, šta znam. I tako sam ja otišla na tu akademiju tog dana, mislim da je bio ne mogu da se setim koji, juni mesec bio, i tog dana su mi se razvodili roditelji, eto toga mogu da se setim, tako da meni baš mi bilo briga. Kako se u životu tako poklope neke da, stvari? Da, ali nije to slučajno. To ovaj odozgo se tako namesti, da ja odem mrtva ladna na taj prijemni. I sad sećam se kad sam ušla unutra, meni taj profesor Vladimir Jeftović, pretpostavio sam da je to on, jedan mali ovako, niži čovek, kaže, vi ste Jelena Jovičić? I kažem, da. Dobro, šta ste spremili? Mnogo ste visoki, ali istina da budu poželjno je da budu niske. Stalno mi je govorilo, smanjite se malo. Onda sam doživjela, na primjer, od profesora Bajčetića, kaže, jao, kakvi ste, kao Afrodita. Pravite se. Znaš, to zavisi, to su stvari, stvar ukusa. I ovaj, i volaju tako i plave, te vižljaste, tako da sam... Bajčetić. Da, Bajčetić. Mm-hmm. Tako da, kad, pošto ti u tom prijemnom imaš, polažeš taj širi izbor, ako uđeš u uži izbor, onda 7 dana kod svih profesora prolaziš. Ne samo kod svog, nego sam išla kod Bajčetić i profesorke Bilje Mašić i Bilje Goce, Marić. Znači, kod svih smo prošli i sa svima smo radili. Oni ti kažu, ajde ovaj tekst, ajde onaj tekst, ajde to što se spremao. Ajde, meni recimo Bajčić traži da sviram klavir i da pevam jazz. Ja sam pevala Summertime, sećam se, tu je bila i profesorka Bilja Mašić, oni su se oduševili, pali su onako. Jo, ovo je fenomenalno, on voli pevače i tako. Tako da, recimo, na akrobatici sam dobila sve moguće ono najbolje pluseve, jer sam ja bila sportiskinja, odbojkašica, ja sam prošla poligon bez problema i tako. Tako da sam imala sam, evo, otkriću sad ekskluzivno tvoje emisije. Između tog užeg izbora, šireg izbora, jedan profesor koji mi je kasnije prodavao na akademiji, neću da kažem koji, me pozvao na fiksni telefon u toku tih dana i rekao da vam kažem nešto. Ovo se odavno nije desilo, ja sam morao to da vam javim. Da student koji je, ide, polaže sve te sad te ispite kod svih profesora i mi sad vas merimo, gledamo ovo ono, nisam, ne sećam se da odavno neko ima i kod svih ženskih i muških profesora sve pluseve. Vi ste pobrali sve moguće tamo. Ja kažem, pa baš vam hvala, ali ja sam to tako shvatala, može biti ne i ne mora, šta. Možda će da kažu, pa dobro, sve to lepo, navikla sam već u životu na to, sve to lepo, ali mi ćemo ipak uzmemo nekog drugog. Međutim, nisam se družila tamo ni sa kim na akademiji dok sam bila na tom prijemnom, jer su mi malo delovali, suviše nekako sam ja bila za njih provincijalka, mada je bilo tu deca iz unutrašnjosti, ali sve nešto su bili smišni. A odakle si rodom? Ja sam iz Beograda, rođena sam ovde, ali sam živjela u Pančevu sve vreme. Aha. I onda... A pominješ Niš? A mama mi je odozvala. Aha. Da, mama mi je odozvala, odnosno mama je rođena u Lebanu, to je blizu Leskovca. Tu je bila u srednjoj školi, posle toga studirala u Nišu i tu je upoznala tatu koji je došao, zamislite, iz Vojvodine da studira u Nišu. Mislim, tu su se upoznali, šta je sudbina. I eto, i ti moji roditelji se razvode taj dan i ja dođem i kaže profesor meni, Jelena, da li ste spremni? Kad ste spremni, kažite, iskoncentrišite se. I ja kažem, šta sad da se koncentrišim? Ne pojmo što sad to znači, pa ne sam došla koncentrisana. Ali dobro, kao ja glumim sad koncentraciju, tamo neko šeta, tamo ispred njih gledam kako su obučeni, on ima neki karirani nešto, košuljicu, onda gledam pored njega neki sedi čovjek, to je bio Pele, kasnije mi je bio asistent kad sam upisala. I tu neki klinci, znači studenti verovatno. I ja se oko ne kažem spremna sam. On kaže gotovo, da, počnite. I uradim jedno, uradim drugo, uradim treće, ali ne uradim imitacije. I kaže, ali to sve? I ja kažem, to je sve. Hvala, prijatno, doviđenja. Odem ja, a sestra mi kaže, kako su prošle imitacije? I ja onda shvatim da sam ja. To si zaboravila. I sad razmišljam da li da se vratim, a neću da se vraćam, tamo imam posla, to ću ja njima da ostavim ako prođem za onaj uži krug, za uži krug, jer to će možda u stvari da mi donese neke, znaš, razmišljaš malo kao neki producent. I dođe student koji mi je rekao, jurio me tu po hodniku, posle sam kasnije saznala kako se zove, to je Goran Jeftić, Gondža, moj kolega koji ga izuzetno volim i cenim i poštujem, koji kaže, jao, kako si dobro rekla Desanku, u životu nisam čula da neko tako dobro recituje po rastanku, zato što uvijek deluje patetično, to tako rekla savremeno, tako s takom distancom, tako nekako, ja kažem, tako nekako iz iskustva. Znaš, ono, reci mi sad kad me ne voliš više, ajde, da li te, ne znam, znaš, tako sam govorila poeziju, uopšte nisam govorila, govorila sam kao prozu, stvari. I, ovaj, i on je rekao, ti si ušla u uži krug. I to bio je Luka, kaže,
I prošli su i čita, kaže, Jovičić i ja, kažem, a, Dijana, aj bre. Znači, nisam ja. Kaže, i Jovičić Jelena, a reko, sad, znaš šta ću da ti tučem. Idem ja za njim i ja mu kažem, nemoj to da radiš. Znači, da se, kaže, on, pa morao sam malo, znaš, da se, da se šalim. Ali dobro, sve je to super prošlo, ja sam ušla u uži izbor. U užem izboru sam, naravno, pokazala te imitacije, prošla super i posle to, ja sam se umeđu vremenu tu družila sa tetkicama, kuvaricama, servirkama, onim što su tu, ljudima služe kafu i to, i portiri. I razmenim ja telefone s njima. Evo je ekskluziva i u tvojoj emisiji još jedna. I sad, kad noć, pre nego što su izbacili rezultate, zvoni meni mobilni tata. Imali smo još, ne sveća se neki starinski, neki mobilni. Zvoni mi mobilni i zove me jedan čovjek, jedan od njih. Neću da kažem ko je, da ne bi imao problema. Kaže, Jeco, moram nešto ti kažem. Ovi okačili rezultate. Prva si na listi. Ali kad dođeš sutra, molim te, odglumi. Ja došla sutra, ma Oskara da dobijem. Znaš ti, koja je to gluma bila? Pa stvarno Oskara da mi daš. Ja, Bože, ljudi, divno predno. Ja već znala, već sam proslavila to. Tako da, eto, i to je bilo jedno divno iskustvo. Na akademiji sam bila radnik, ali nije mi se baš sve dopadalo. Nekako sam bila najstarija na klasi i to je meni bio sudar sa glumom. Mislim, nisam znala šta je to. Mnogi su došli pripremljeni, išli su na dramske sekcije, to ja nisam. Ali sam zavolela glumu i zavolele smo se međusobno. I profesor Vlada Jeftović, kada je vidio da ja pevam, džuskam, sve, on kaže, pa to je stvarno šteta da ne odete na Terazije, što ne probate tamo, to vam je komedija, to vama ovako ide. I ja kažem, ajte. I odem i kažem, napravite audiciju. Oni kažu, pa ne pravimo audiciju. Pa napravite audiciju, šta? Posle nekih, ne znam koliko, dve nedelje u Narodnom na Petom spratu spremam neku predstavu, kad opet mobilni. Iz pozorišta u Terazijama mobilni, kaže tadašnja operativna direktorka Milena Stojićević, kaže, Jelena, poslušali smo se. Pravimo audiciju. Kažem, divno, hvala. Pa kaže, gde je vrisak s druge strane slušalice? Ja kažem, pa to kad me primite. Tako da sam došla na audiciju i na toj audiciji su, evo, svi mi primljeni. Znači, Ivan Bosičić, Slobodan Stefanović, Milan Antonić, Ivana Knežević, Snežana Jeremić, ja, Nina Pavlović, sadašnja Tomović, Miroljub Turajlija koji isto nas... Znači, mi smo stvarno, tako se desilo, namestilo se da bude jedna veoma zanimljiva, inspirativna, vredna, talentovana generacija koja evo i dan danas radi. Čiča, šta najviše voliš? I gotova priča. Šta najviše voliš? U tom pozorištu. Zagrevanje, vežbe, probe, aplauze. Probe. Toliko volim probe. Baš skoro pričam sa nekim mojim prijateljem i on kaže kako je kad ti Jeca staneš na scenu, pa kad rašiš one ruke, pa kad pukne onaj tvoj glas kao da si neka ličanka. Ja kažem, ali ja više volim probe. Lepo mi je to. To mi je divno. Zato što ja stvarno smatram da je to jedinstvena prilika da kad staneš na scenu imaš nekom nešto da daš. Jer je život davanje. A sad da li će oni tebi da vrate nazad? Nemoj da kalkulišeš ili će da vrati ili neće. Nebitno je vraćati neko drugi ili ne mora ni da ti vrati. Ali to je nešto mnogo lepo kad nisam to kad sam bila mlađa imala. Nego tek sad kako sam zrelija, ja zadnjih 10 godina bukvalno uživam na sceni. Eto, od kako se Mama Mije pojavila i taj Viktor Viktorija, ja sam se preporodila, ja sam se ponovo rodila u pozorištu, na sceni i onda shvatim kako mi sad probe nedostaju. Probe, pošto mi radimo komediju, taj proces rada je genijalan. Znači, izabrala sam pravi pozor. Em se zezamo dobro. Znači, to dođeš kući regenerisan. Nema ono, dođeš izmrcvaren s posla. Jesi fizički izmrcvaren, ali psihički ti si ponovo rođen. Tako da zato mi možda i možemo da posle te probe odigramo još jednu celu predstavu uveče. Nije nam teško. Nekako to je kao neka droga, neki adrenalin, nešto lepo. Naravno ima tu i groznih momenata, i padova, i povreda, i teških momenata. I kad ja sam imala baš jedan moment jeziv kada sam, na primjer, brata sahranila. Istog dana sam igrala predstavu, posle što razumijem to komediju. I sad treba da pevam Pop Ćiri, Pop Spiri, ne znam, teško mi je zaboraviti tebe, ljubav, sreću, što mi ne...
a ja treba da se da svi da se smejemo na sceni, ja počnem da plačem, Suzana. Toliko počnem da plačem da svi počnu da plaču, i glumci i Ljida Stjepa i ma nema ko nije, svi koji su bili na sceni su plakali, publika počne da se smeje, misle da ona on, zato što kao ona ne zna da peva, pa oni plaču da ona prestane da peva, a ja tu ridam, stvarno nisam uspela ni da otpevam ništa, a publika se kida od smeha. Ja pomislim, Bože, šta ti je život jednog umetnika gde se sve okrne na opačke, ti se iznutra raspadaš, a s polja si nekog ozario. I to je tako. To je prosto jedan prirodan ciklus. Desilo mi se čak, Suzana, pre jedno 2-3 godine, pre korone, igrali smo predstavu neku Inside Out, gde sam celu, nisam nikako volala tu predstavu, eto mogu da kažem da to je jedina predstava u mom životu na kojoj, ne da nisam ni ponosna, ne može da kaže svaki trud treba ceniti, ali nekako ne osjećam kao svoje, niti sam želala da radim i jedva sam čekala da se to skine s repertoara. Ne volim te, više volim brodvejske komade od tih brehtovskih priča, off-brodvejskih. Ja volim taj glamur, volim da emocija bude glamurozna, da sve bude onako glam. Ja sam lavica, volim sve pravo, sve veliko, grandoman sam. I onda kad dobijem tako nešto što tako ne mogu da se zadovoljim sa tim. Prosto to mi je tako malo. Tako isto i muškarci da. Prolaze s tobom, da? Tako, ako da. Ako nije da. Pravo, ako da, nije da. Glamurozno. Baš si upala u metu. Bullseye, što bi se rekao. Nekako, stvarno volim prave stvari. Ili nemoj ništa, ili pravu stvari. To je to. I možda sam zato, eto, i se dva puti razvela. Jer jednostavno, ne znam. To je do ličnosti. I taj moj posao isto. Dosta tu i porodica nekad istrpi, jer ja stvarno volim svoj posao i tu slobodu koju imam. I nije sam ni u kakvom klanu, što je divno, jer ja, kad kažem klanu, ne pripadam ni jednoj ekipi, niti dozvoljavam da me neko svojata u neku ekipu, jer ja sam kapriciozna. Ja volim da kad mi se nešto ne dopadne, da se nadignem i da odem. Ili, na primjer, naučila sam i da kažem, ja to neću da radim, što to ne mislim, ja to tako treba. I neće to baš svako da sluša, ni reditelj, ni scenarista, ni ovo, ni ono. Ali zato što ja prvo mnogo promišljam o svemu što radim i znam da to što kažem je suvislo iz razloga što to ja treba da izađe iz mene. Znači, kroz mene treba da prođe. A ne iz njega. Mogu da pravdam nešto, da. Tako je, iza čega ja ne mogu da stojim, jer to je onda sipaš iz prazne činije, nema šta da daš. Tako da, ali zato volim, kažem tako, volim prave stvari, volim prave mjuzikle. I eto, nisam volala taj Inside Out, ali je bio moment da se vratim na temu, da ne budem senilna žena koja šeta iz teme u temu. Još uvijek umem da se vratim. Dobro je, posle ću ti ispričati jednu anegdotu vezanu za to. Ja stanem i blok. Ne mogu da se setim, niti želim da se setim te strofe, jer jednostavno toliko mi je sve to bilo bez veze. Pa da, nema veze ni sa rediteljem, nema veze ni sa libretom, nego moj odnos prema tom komadu je bio moram ovo da igram, ćao, i radim za platu. I stanem onako i treba sad kao ta neka ispovest i ja shvatim da ja ne znam ništa. To su mili, promili sekunde, to je vreme teče, orkestar svira, rubato je, do duše treba ja da krenem. Ja krenem da komponujem, da izmišljam. I sklopim celu strofu i još se rimovala. Toliko sam bila ponosna na sebe da sam se okrenula i pogledala u Minu Lazarević koja ovako sedi kao naš čovjek iza kamere i gleda meni ovako. Otprilike, pa bi? Kako? Kako je ovo moguće? Znaš, jednostavno, ali bilo je stvarno i momenata kada nisam stigla da izrimujem. I kada bilo je stvarno strašno, da je toliko bilo smešno da je Ivana Popović sedela leđima okrenuta publici i plakala od smeha. Roni suze, žena plače, ali to je strašno. Znači ti ne, zato što ja lupetam gluposti, a u songu je. Znači ne možeš da staneš pa da se skoncentriš pa da se vratiš. Nego je to u songu i onda tu je bilo stvarno, ne mogu da se setim da citiram sva sreća, da se ne blamiram baš mnogo, ali eto, to, svažno je bilo. Bilo je, evo, jednu ću da kažem šta sam rekla, trebalo je da kažem za glumce šansa da kažu hello, ja sam rekla za zvence klupe da kažu hello. Znači, to nema nikakve veze ni sa čim. Ali eto, to prepričava pozorište godinama. To je bilo pre 20 godina
Tek kad sam došla, Kiss Me Kate, sećam se predstava i tako sam izmislila nešto. Da se, moj mozak je smislio da ima jednak broj slogova. Sad, a sada imam što, tonci da se ne ljute, ali kad vidim da ne mogu se setim reči ili nešto, ja kažem, ali ne čujem, nemušto. Aha. Da ispada da mi krči bubica, da se, da nije do mene, nego je do tonca, znaš. On je nešto tamo ili... Nisu promenili baterije. Ili nije do baterije, nije ni do njega, nego neki gajtan nešto, razumiješ? Ja. I tako. I onda nastavim gde, na, tako se izvuče. Pa šta ćeš, to je parola, snađe se, živa stvar, pozorište. Da. Taj žanr nije lak, treba sve to pamtiti. Tvoje pozorište je dugo bilo pod rekonstrukcijom, je li tako? Da, i tad ste da. Igrali u Igrali u smo Vuku, Karadžić. Da, da, ustanovi da. Vuku Karadžić. I malo pre si mi rekla kako je Bule Goncić delio nagrade. Da, Bule Goncić je delio nagrade. To je fenomenalna slika, jeste, pokušajte da zamislite. Da, pa ovako, mi smo se iselili u Vuk, u kulturnu ustanovu Vuk Karadžić, zbog toga što je pozorište na Terazijama bilo poplavljeno. Šta se desilo? Pa te neke, pošto tu teče reka, ispod bulevara i tu je dole jezero. I nije čudo što je baš ovde ispred Terazijska česma. Ona je bila nekad na sredini pa je pomerena. Ovde podignuta je, jeste u čast našem vladaru, ali i najviše zbog toga da taj pritisak te reke koja puni dole te lagume ili Beograd ceo kao sađe, da ta voda negde izađe. Međutim, tada nije bilo ovoliko kanalizacija, kolektora i svega toga kao danas. Nije tako bilo i naseljeno, nije toliko, a sada je tu svega i svačega i ne održava se, prosto prošle su mnoge godine i tu je došlo do nekog čepa, pa se pozorište počelo da plavi. I napravilo se jezero, ako možete da zamislite, tu gde je publika i deo scene. To sve je bilo pod vodom. A mi smo primljeni u pozorište Terazijama 2001. godine. I tada je već bio Miša, ali godinu dana pre toga Miša Vuko Bratović je bio upravnik. A godinu dana pre toga je bio Bule, Svetislav Bule Goncić je bio upravnik i on je smislio kako da privuče pažnju grada, da pomogne rekonstrukciju pozorišta na Terazijama. Onda je on lepo doneo čamac, ušao u taj čamac i 23. decembra delio godišnje nagrade pozorišta na Terazijama iz čamca. Po tom jezeru. Kolegama, glumcima, muzičarima. Ta voda, to je bila izmešana i kišnica i otpadne vode, svakakve tu kanalizacione, jer taj kolektor nije funkcionisao kako treba, ni dan danas ne funkcioniše i često smo i mi poplavljeni, ali ne u toj meri, mada kako je krenulo, da li je to zbog, ne znam, bujičnih tih voda, kiša, šta znam, prosto mislim da ćemo morati uskoro i mi da radimo neku sanaciju ponovno. Poklanim ti ovako. Ovo je lično od mene. Dobro. Jedno neukrotivo srce, izvoli. Hvala, hvala. Moj uzbudljiv je život 80-ih, kako sam pravila karijeru. Mnogo hvala. U onoj velikoj zemlji, kako smo putovali, kako smo se družili, zabavljali, zaljubljivali. Bilo je lepo, bilo je nezaboravno. Verujem, ne sumnjam, bit će mi veliko zadovoljstvo da čitam, mada sam i ja zakačila jedno 15 godina te velike zemlje. Takođe ti poklanjam Femisan A i Femisan B. Hvala. Hvala. Jako korisno i dragoceno. Da ti kažem, ja to već pijem i uzimam. Tako, da, uzimam ovaj Femisan A, ali ću uskoro preći na Polako Femisan B. Polako počne da uvodiš i Femisan B. Da, idu, da. Idu zajedno jako dobro. Da, mnogo ti hvala. Da. Mnogo ti hvala na ovim divnim poklonima. Ostani tako lepa, tako vitka. Ja kad bi tako vežbala svaki dan, bila bi i ja. Ti kao super izgledaš. A, nije tako, super izgledaš. Jeste. Hvala ti još jednom što si odvojila vreme. Hvala. I što si nam ulepšala ove praznične dane. I dođi nam u pozorište na Terazijama. A često sam ja. E, pa dobro, nisam te videla, dođi malo i do kluba pa se da popijemo pivo. E pa, dobro, eto, dogovorit ćemo se. Bila je ovo Jelena Jovičić, glumica, žena nestvarna i nadam se da vam je prenela malo te svoje lavovske energije. Ovo je bio Suzanin izbor, voli vas vaša Suzana Pančić.